Pa vidite, konkretno, vidite, postoje stvari o kojima smo u razgovorima i sa njima dogovoreno, a to je da će oni nas kao alijansa oprimiti neborbenim sredstvima, ojačati naše kapacitete i tako da je to jedan širok dijapazon. Sad oni će iz toga ono izdvojiti na šta su oni spremni i šta će se fokusirati i moći dati. Tako da ću vam podrobnije moći reći tek nakon tog sastanka kad bude usvojeno.